Grad Pirot je i dalje po instrukcijama Ministarstva zdravlja, državne uprave i lokalne samouprave u postupku sprovođenja imunizacije stanovništva, koja se odvija nesmetano, rekao je Miloš Colić, zamenik gradonačelnika Pirota, na konferenciji za medije. Kako bi se ispoštovala dinamika ovog obimnog posla, u Pirotu će od sutra funkcionisati novi punkt za vakcinaciju, prvom dozom vakcine protiv koronavirusa. Ono što je novina za građane Pirota i što treba da se naglasi jeste da smo juče doneli odluku o otvaranju još jednog punkta koji će biti u funkciji vakcinacije, dakle ne revakcinacije, već primanja prve vakcine, i taj punkt će biti u srednjoj tehničkoj školi u Pirotu u sali za fizičko. Kada naši građani dobiju poruku, dobit će i instrukcije od naših volontera, kao i treba reći da je objekat jasno naznačen sa smernicama, strelicama i uputstvima gde se građani kreću. Sala za fizičku u tehničkoj školi odgovara uslovima koje propisuje ministarstvo, njih ima puno. Juče smo sa kriznim štabom zaključili da je taj objekat pogodan za tu delatnost, a revakcinacija će se odvijati u zatvorenom bazenu na način na koji se to i do sada radilo. Zbog obimnog posla, pored ekipa Doma zdravlja, angažovane su i medicinske ekipe Opšte bolnice Pirot. Svi za vakcinaciju i revakcinaciju dobijaju SMS poruke od e-uprave, a za revakcinaciju volonteri gradske uprave pozivaju građane za preciznije informacije. Vakcinacija će biti od 8 do 15 časova, znači tamo u tom prostoru 6 je timova i oni će organizovati, znači, primanje prve doze vakcine. To je potrebno zato što je velika frekvenca. Za sutra mi imamo negde oko 430 građana koji treba da dođu na revakcinu jer su primili prvu dozu vakcine pre 21 dan. Što se tiče vakcinacije, u tehničkoj školi građani će dolaziti onako kako im bude pisalo u poruci. To je manji broj građana, danas ih je bilo 320, ne očekujemo, znači, neku veću brojku, ali i to ne mogu da budem sigurna, ostaće se i duže ako bude trebalo, ali će građani dolaziti, znači, onako kako im piše u poruci koju će im poslati elektronska uprava. Bojan Ranđelović iz tima za vakcinaciju kaže da je opremanje novog prostora za imunizaciju završeno uz puno angažovanje svih ekipa gradske uprave i javnih preduzeća za kratko vreme. Zahvalio se i donatorima koji svesrdno pomažu ovaj obiman posao. I ovom prilikom bih hteo da apelujem na građane koji će primiti prvu dozu da čekaju svoj red i svoj zakazan termin, dobit će ga putem SMS poruke od EU uprave, da drugi građani budu strpljivi. Republika Srbija je dobila sad velike količine vakcina i vrlo će biti brzo pozvani na vakcinaciju. Trenutno su prioritet, po prioritetima se pozivaju ljudi, konkretno danas za prvu dozu vakcine ljudi preko 75 godina, takođe ljudi preko 65 godina koji imaju dve hronične bolesti i zdravstveni radnici se danas vakcinišu. Već vidit ćemo, naravno pratit ćemo dinamiku vakcinacije i prilagođavat ćemo se situaciji. Vakcinalni punkt u sali tehničke škole za vakcinaciju prvom dozom Sinopharm vakcine radit će od 12. februara od 8 do 15 sati. Biće angažovano 6 medicinskih ekipa. Na punktovima na zatvorenom bazenu radit će 12 ekipa u dve smene od 8 do 18 sati.